I čao drugari i dobrodošli napokon u novi video. Kao što vidite, Kimko je u dvorištu, možda čak i po prvi put na ovom kanalu. Vreme se polako poboljšava. Ja se iskreno nadam da se poboljšava. Jer Sam uvezao motor ovde i imao sam želju da ga operem, ali nešto mi ovo daje nadu da bi možda mogao da odem do grada i tamo da ga operem. Tako da prvo da proverim ja vremensku prognozu pa vam se javim. Drugari, ipak idemo da operemo Kimka u gradu sa aktivnom penom, jer mislim da je to zaslužio posle svih ovih dana mučenja i dužih vožnji. Sigurno ste primetili da me nije bilo. Ja se nadam da me lepo čujete. Možda mi je malo zapušen nos, da sam bio prehlađen par dana, ali nadam se će to biti sve ok. Podesio sam neki novi mikrofon, stavio drugi ugao kamere, imam drugu kacigu, tako da ne znam ništa kako će da ispadne. Nemam iskreno neki plan, mislio sam samo da izađem i da snimim najobičniji vlog kako perem motor, zato što uskoro završavam ispite. Evo sam još 20 završim godinu, tako ne dočistim celu godinu i to jurim da položim kako bi mogao da se posvetim maksimalno YouTube-u. Imam baš ozbiljne planove, eto možda bi o tome mogli da pričamo. Imam baš ozbiljne planove što se tiče YouTube-a. Znam da videovi su jako slabo gledani, ali opet nekako ni ne očekujem neku preveliku posvećenost publike. Samo očekujem zadovoljstvo te publike koje me gleda non stop. Auto mi se približava, mnogo sam spor, mnogo sam se opustio. Kao što sam rekao, znači očekujem zadovoljstvo isključivo moje publike. Naravno, ukoliko se neko pojavi nov, uvek je dobrodošao na kanal. Bilo bi glupo da kažem da ne želim da mi se povećava broj subscribera. Znači svakodnevno ulazim, pratim sve to i statistiku i subscribere i sve. Ali jednostavno nemam vremena da snimam, nemam vremena da editujem. Počnem da radim poslić koji je takođe vezan i za snimanje i za editovanje, i onda za to jedva odvojim vremena da to sve sredim, i onda jednostavno za YouTube nema mesta, nema kad. Ali kao što sam rekao, kada se završe ovi ispiti, onda ću lepo da sednem i da napišem plan videa, teme koje ćemo snimati i jednostavno počnemo ozbiljno da radimo na svemu tome. Neki plan za početak mi je bio da snimam, znači, što više videa mogu i da napravim pauzu jednu nedelju, dve. Naravno, mislim pauzu od objavljivanja videa, ali ne od snimanja. Znači da ja snimam jednu nedelju, dve videe svaki dan ili svaki drugi dan, ali opet kada posednem svaki drugi dan da snijam, lupam po 1, 2 videa, 3, zavisi koliko imam ideje, i da to lepo gomilam. Znači da snimim taj video, izeditujem ga, stavim ga sa strane i tako da skupim određeni broj videa, nekih lupam 30-ak videa, i jedan ceo mesec da izbacujem daily video. Znači sam svestan da ja sam ne mogu da izbacujem daily video u fazonu da danas sednem, snimim vlog
odem kući, zaitujem ga i ubacim ga. Sutra opet, prekšutra opet, nakšutra opet. Možda bi mogao, ali opet mislim da bi došlo do manjka tema i onda ne bi bio to što ja želim. Tako da mislim da je ovo mnogo bolje, možda se nekima neće svijetiti zato što ću ubacivati stare snimke, tačnije snimke koji su nekada snimljeni, ali ja jednostavno ne vidim drugi način da ja to uspem da postignem. Ovo je nam blic iz godina policije, nadam se da je samo radar, da je neka kontrola, da nas ne smaraju sad. Pogotovo mene za ovaj moj raspadnuti auspuh koji moram pod hitno da menjam jer je već mene počeo da nervira. Danas sam pokupio devojku i bukvalno sam joj dao moju kacigu zašto ne volim da vozim nekog bez kacige. A nju sam pokupio, ona je zaboravila svoju i rekao ajde evo ti moja kaciga. Pošto je bilo nešto 200-300 metara da je odvezem. I onda sam čuo zvuke koje do sad nikada nisam čuo, bukvalno. Naravno sve je to dolazilo iz ovog auspuha koji je već izolacija je totalno spržena i nema nikakvu ulogu, bukvalno. Ali o tom potom, nije to sad tema. Tema je, znači, ovaj kanal. Kao što sam rekao, znači planiram jedan ceo mesec, izguram taj daily, iako to možda nije po svim pravilima daily, ali ja gledam da je daily kada svaki dan izbacuješ video, sad nije bitno kad si snimio taj video. Jer realno imaš brdo youtubera koji talože video snimke, vi ne možete ni da znate kad su oni snimili taj video. Jer ne govore ni datum, ni vreme, ništa ne govore. Tako da, eto, ja sam vam rekao zašto kontam da ćete da podržite celu tu priču, jer ja nemam tim iza sebe koji će da mi edituje videe i da mi smišlja teme, već sam sam i mislim da je sasvim okej da eto, tako nekako uložim trud u ceo ovaj kanal. Ukoliko se vi slažete, naravno, to će biti još bolje za sve nas. Zvuci koji se čuju toku vožnje jeste lanac koji udara u viljušku, zato što mi je pri preuzimanju motora od majstora potpala guma, to jest klizač lanca. Tada trenutno nisam namestio ništa što bi bilo između lanca i metala, tako da eto, izvinjavam se na tim zvukovima. Sad mi malo njima da blicamo. Ovaj vlog će vjerovatno biti jednako dugačak kao i onaj prošli, mada vidim da vam se svidio i vidim da ste ga lepo podržali, tako da sam skonto da vlogovi smeju da budu dugački, ali da ovi videi iz garaže ne smeju. Inače da, stavio sam ove retrovizore, neki su možda i primetili. Bilo mi je muka više onih mojih prvo krivih retrovizora, drugo već su postali ružni. Jedino što mi se svidilo na njima jeste preglednost i to je jedino što mi se ne sviđa sad na ovim retrovizorima, ali šta se radi, makar su lepi. Snimit ću vam ja i njih i kada stanemo da operemo motor. Inače da, ko je od početka videa tu, a verujem da niko ne gleda video od polovine, ali ajde, to je tako kažem na televiziji. Ko je od početka tu, mogo je da čuje da sam rekao da je Kimko prljav od nekih dužih vožnji. To sam u posljednje vreme, posle popravke, baš krenuo da praktikujem.
jer sam se uglavnom vozikao do grada, eventualno, kažem do grada, mislim na Pančevo, eventualno odim do Beograda. I to je eto najduža neka ruta koju sam koristio, i tu po selu naravno. I onda kad sam odvezao motor na popravku, kad nisam imao motor, shvatio sam da je to jedna jako velika greška, jer mogu slobodno da ga koristim i da putujem negde dalje sa njim. Do duše, potrebno je da je lepo vreme, tačnije da čisto ne duva vetar, jer onda možete da putujete i sa nekim jačim motorom, tačnije sa nekim drugarom koji vozi jači motor. Jer ukoliko on ide sa vama, vi jednostavno nećete moći da ga ispratite, i to je to, mislim, ono, veoma je logično sve to. Ja sam inače putovao sa drugarom koji ima, zna se će me čuti, a ja bukvalno ne mogu doći do daha od kad smo krenuli sa vlogom. Da sam previše stegao u kacigu, ne znam. Znači ja sam putovao sa drugarom koji vozi Yamaha 850 TDM. Naravno, on nije vozio pun gaz, malo je prilagodio meni vožnju, ali smo išli nekim skroz okej tempom, i njemu i meni, njemu nije bilo dosadno, meni je bilo prezabavno. Jer sam bukvalno non stop držao Kimku pun gas onako. I jedino kočenje mi je bilo ono kad se ispravim, pa me sama aerodinamika ukoči. Znači uopšte nisam ni dirao kočnice, jer nije bilo ni potrebe. Ali eto, negde smo išli oko 120 i to se može da se isprati ukoliko je lepo vreme. Tako da smo išli i do Bele crkve i do Zreljanina. Ovde kod nas je blizu i Peščara. On nije odavde, eto da zna da može da obiđe. Tako da eto, to vreme kada nisam imao motor, sam nekako više poželeo da putujem sa motorom. Ne kažem da to pre nisam želeo, nego jednostavno dobijem motor i onda me nekako nije mi ni potrebno. Bitno mi je čak i jedan krug da napravim po selu, i to mi je to, zadovoljim se. Ali u tom nekom trenutku, kad nisam imao motor, nekako sam se uželeo toga i rekao sam, znači sad nema izgovora, bukvalno čim popravim, idem negde dalje i to je to. I tako je i bilo. Kao što sam rekao, znači nije previše naporno, kad kažem nije previše naporno, ne mislim da putujete autoputem, jer je to ono pogubno, bukvalno, jer ne možete jednostavno svojim motorom na autoput. Prvo, nema on tu snagu da drži tu brzinu konstantno. Drugo, bit ćete najsporiji ako ga vozite pun gas, bit ćete najsporiji u saobraćaju i presjedaće vas, i to nikako nije bezbedno za vas. Tako da preporučujem vam te neke magistralne puteve, da ih pametno izaberete, da bude tu nekih lepih krivina, da ne bude previše brzog saobraćaja, koliko je to naravno moguće. Iako je na magistralnom putu možda maksimalno ograničenje 100 na sat, niko to ne poštuje naravno, i svi voze brže od toga. Tako da jednostavno treba da je treba samo da pazite na sebe, jer kasno je kada se nađete na autoputu da
da onda kažete sebi, je pa nisam trebao. Ovo, vi znate da sam ja milion puta vama nešto prenosio, tako što sam prvo ja to prošao, pa sam onda tek vama rekao. I to radim samo zato jer eto, ja nisam imao od koga da čujem, i da sam možda čuo, ne možda nego da sam čuo, sigurno ne bi to ponovio. Evo, stigli smo u perionicu. Ovo je taj jedan od novih perionica u Pančevu, koja ima aktivnu fenu. Sad ćemo da ga parkiramo negde, bilo gde. Svaka ima aktivnu fenu. Danas se neće mi lupe copyright, jer ovdje ima i muzike. Uzmemo. Oran. Uzmemo krpu. Stavimo je ovde. Kupimo žetone. Ja ovako volim, znači prvo da malo prođem pranjem, onda tek aktivnu fenu. Prvo čisto malo da ga načnem. Sad ćemo aktivnu fenu. Idemo brzo ovamo. Ovdje je već počela. Onda ljudi imaju predrasude što se tiče aktivne fene. Ja iskreno nemam pojma ništa od toga. Meni ekstra operi auto i motor. Tako da ono, nema zašto jednostavno da imam predrasude, jel tako? Evo što smara što nije sve na istom mestu. Ali ono, malo trčiš levo desno i to je to. Sad je ostalo još da obrišemo sedište i to je to, gotovi smo. Poručio bi svima vama koji nemate ovakve sedište da jednostavno pokušate da izbjegavate, da ih perete, jer ćete doći s mokrim dupetom kući, a to uopšte nije prijatno. Ovo sedište je dovoljno samo jednom da pređete i bit će suva, što naravno ne znači da ukoliko ih ne prećete nećete da se izmokrite. Ja sam par puta zaboravio krpu i eto, morao sam da tako vozim nazad. Pa i uvek ostane mi jedan žeton, znači kad uzmem dva ostane mi jedan, kad uzmem tri ostane mi jedan.
Uvek mi ostane jedan. Svoj retrovizor malo raspao. Kao što sam rekao i prošli put kad smo prali motor. Znači uvek prvo kočnice proverite. Jer sva ta prašina i voda kad se prašina i voda kad se pomešaju tu u kočnicama, znači u tim tripovima, oni mogu da zablokiraju ili jednostavno da ne hvataju diski i to je to. Nemate kočenje. Takođe jedna veoma bitna stvar je da ove autoperionice sve uglavnom koriste toplu vodu, makar bi trebalo da koriste, i samim tim je dobro zato što možete odmah, jednostavno da perete, samim tim je dobro jer možete odmah da perete svoje vozilo, bilo to auto, bilo motor, nećete se plašiti da će da vam pukne šoferka ili motor, jednostavno da vam pokuca glavom u to. Kao što bi moglo se desi ukoliko vrući motor polijete hladnom vodom. Sve sam bukvalno rekao šta sam hteo i šta nisam hteo. Ovaj problem kada sednete posle duže vremena snimate motovlog i onda pričate, jednostavno ne znate, posle sednem da editujem i razmišljam, jebote, šta sam ja ispričao u ovom videu. Znači, to je problem zašto ja prvo sednem posle ovoliko vremena i nemam temu, jer nisam ni planirao da snijem motovlog. I ja sednem, nađem temu, krenem da pričam o toj temi ili završim na nekoj skroz desetoj temi. Tako da, eto, to je to, drugari, za danas. Vidimo se u nekom novom videu. Ja se nadam da vam se ovaj video svideo. Nadam se da ste razumeli šta sam hteo da kažem, nadam se da se radujete deliju. A do sledećeg viđenja, like, share, subscribe. Ćao, drugari.